Pozdrav, tigrovi, da ste ne snema me odavno, ali večeras imamo povoda za neki stream, mix stream u update-u, hoćemo čas, nije važno. Moj brat bludnik je dobio drugog sina. Idemo, idemo. Streamujem sam, boli me uvo, da li će neko da gleda ili ne. Ovo igramo za malog gospodina Davida, novog malog šlana Burazengija. A šta ćemo da igramo? Sad će da vidimo. Nećemo da igramo ove ranke, ove zebancije. Igramo neko zezanje. Čekaj da vidimo, so, TDR, pick up rage, payload, da li igramo ovaj payload, šta mislite, ajde se zezamo malo na payload. Auto, neček, start, idemo. Idemo malo payload, čisto onako, bez veze, nije bez veze, nego da malo rešetamo, da pucamo, se zezamo u čast rođenja malenog ludnika. Inače, što se streamova tiče, prešao sam na Twitch. Idemo, prva perspektiva. Rad bas YouTube, sam protiv svih. Daj me, bali uvo. Možda će da kukamo i neki poazi tamo da ubijemo neki chicken dinner za Davida i tako, vidjet ćemo, o tom potom, o tom potom. Ajmo u game, ajmo malo da pucamo, ajmo. 83 pratioca za sad, još 17 do stotke, lagano. Dobro, ovde i nema nekih goldera, slabo ovo igraju, koliko mogu da primetim, idemo mi u zatvor, pa kako bude. Ali mislim da igram solo protiv skvada. Da zatvor je bot. To letilica, tecica. Idemo sami u zatvor, ginemo. Lajkujte stream. Ko neko bude gledao naknadno. Idemo opet, nema veze. Ovo smo se malo isprobali. Da vidimo šta smo ovo otvorili. Aha. Dobro, to nije važno. Payload out, matchmaking, može sa skladom, ajde. Da ne igram sam, stvarno malo glupo je.
ugasit ćemo ovaj chat. Pa idemo, zezanje, šta? Počnemo ono punjač. Ovo neki pre-made team, vidite kako su označeni s ovim dilima. Naravno, mene to ne interesuje, ja odam na bolnicu. Mene ne zanima to. Nisi ti loš, ja to dobro znam. Nisam čak ni, se ni usmerio na bolnicu, skočio ovde, na pamet. Ajmo like stream, ajmo za bludnikovog novog malog burazingiju. Neko ušao pa izašao. Bravo. Pa mislim da ovo oružje bolje nije maklo. Aj sad da nađemo malo. Sad kaže, brate, nađi armor, treba ti. Kakav bato armor. Da si upamet. Samo 5 metkova staje ovo, to je problem. Da nam je pre-made. Pa ovdje jedina, mislim, jedina najbolja puška koju po meni možda uzmete ovako je trenutno, to je nasilje. Odigrate se s nekim snajperima, sa ludilima, to nema pojma. Igram ovo jedno pa prelazim. Gdje smo čovjek u helikopter? Ne znam smo mu razneli helikopter.
Uoo. Grono me bata ljudski. Ostano ljudski. To i to je ovaj što smo mu razneli helikopter. Moj prije meni duzo helikopter i otiš. Vali njega kurac. Imao da je neka pucanja vektorom. Pa da, ajmo mi u... Tih. To nije fora na ovim mapama igrati vektor priče i te zemanci, to je sranje. Za mene je to sranje. To mi se smanjuje sam ton, ono to mi nikako nije jasno. A gore u Stalberu je drop. Da mi stižemo, mislim drop. Mi stižemo do te lokacije. Nema helpa, bata. Nema se vozi jednom rukom. Mnogo je daleko ovo. Vodoj nije, evo, 1500 metra. Enemies ahead. Gle se stižem u Stalber i ubijaju me na mesto.
Tu smo uzeli to. Dobro. Najbolje da zajce uzme kar sad. Thank you. Ovi moji pričaju sami sa sobom, boli njihovo. First aid, da. Ajmo. Deće zona. To je pitanje za sve. Boj bata ide i igra klasik PUBG. Samo ti nastavio. Ništa protiv nemam. Ali imam protiv da moram da krenem. Snaju. Ovo je full sun trojka, ovdje nema šta da se traži. Sad će da bude zabava. Ajmo. Polako, bate, nećemo da izginemo sad kad mi treba. Idemo na vrh zgrade i vadimo ovu impresivnu bazuku. Terminator stil.
Nikom nije. Noć je skoro meni. Uf. Da, ovo je stvarno glupo, ako dođemo na ovu mapu, da igramo ovu zabavu, sada tu M416, kar, ajde mi djepi, začinu. Jebaliču. Ćemo ako je tako da čekamo, bre, neće mi ja budala. Pa sad ja tu ne mogu da vidim nikog. Ovo je isključivo za vozila. Ma, kakav enemy, bate, pustiti to. Shutdown, da se ne čuje. Kupimo još malo luta i to je to. Tiga, Nemčina. Pa dobro, ja sam u zoni u suštini. Ovdje neko mora da prođe ili kolima ili helikopterom, znači samo da puca. Mora. Ajmo. To je ta zona, to je to. Samo wow, vi ovako ne vidite ništa kada izvadite na oružje. Thank you.
To su prazna kola. Tako da nas to ne zanima. Čekamo zonu da vidimo da će da baci. Zdjevim te nešto tražim. Zona na čijoj strani? Na mojoj ili na njihovi? Ovo je baš onako. Gdje ja mogu tu? U ove kuće ovdje, a? Da poginem. Ipak je to treba, to će da se odradi auto. Ali oni su ovdje negdje. Tu je bio. E sad. Šta se tu dalje dešava, vidjet ću. Pretpostavio sam da će zona ovamo negdje.
Trebalo bi duđe da nam vrate. Šetanje. Mi su gore u kući na spratu. Ja to ne mogu da izvedem nikako. Ako se pojavi ovdje, šibam ga granatom u glavu. Ali po svemu sudeći, ostao sam ja i ceo tim. A zato se i ne izlazi. Ali ako čujemo neku pucnjavu, onda ih ima. Fizično. Može. Zolja. Zolja bato. Ja možda. Možda i pobedim ovo.
Kao bi to, ono... Ako zona posluži, on mora da izađe na livadu i tu mu je kraj. Od prilike da da. Ovo dobro, bio je sakriven u kući, svaka čast. Ima još živih. Argentinska zastava, bra. Ništa, pozdravljam vas bas, odoh na Twitch, ovde je slaba situacija, pa se vidimo u nekom sledećem streamu, ja se nadam sa bludnikom seniorom da malo ispucamo metkove, skrapa, pa, pa.